postoje džinovi, postoje patuljci. Jel nađena na onom ostrovu Flores u Indoneziji su nađeni patuljci 80 cm visoki, al tako, ima pigmeja. Ima. Jel ima džinova? Ima. Jel prizmo Smithsonian da su uništili 5000 skeleta džinova zato što remeti teoriju evolucije? Pre par godina otkrili dinosaurusa koji bio u vatru. Oni tvrde da u stvari 1000 godina fali. Znači ovo nije 2023. nego je 1023. godina. A ti portali inače to postoji. Nije nikakva teorija zavere. To može da ukucaš u NASA-u, recimo, na primjer. Oni to zovu .x. Oni se povremeno pojavljaju, vrlo kratko traju. Po par sekundi obično traju negde na zemaljskoj kugli. To su oni što upadnu pa izlete 17 godina kasnije. Pa vidiš, ljudi rešili, ko što je Otto von Warburg rešio karcinom 44. godine. Sve što je, mi sve znamo o karcinomu, niko ništa na tu temu ne radi. Je li tako, vanzemaljci očigledno imaju plave oči, pa su se parili sa ženama ljudskim i onda su nastali vanzemaljci s plavim očima, je li tako? Znači, ljudi s plavim i zelenim očima su vanzemaljci. Pa dobro, Hitler je sad se već zna da je živ, mislim, bio, to skoro, je li tako? Mislim, nema baš neke velike dileme, znaš, oko toga da je on pobegao. I teorija glasi, a inače, ako ne verujete, vrlo lako proveriti. Znači, glavni astrofizičar NASA, neki John Brandenburg se zove kao, on kaže da smo pre 9000 godina sa Marsa došli belci. Recimo, Japanci mere biosenzorima, takozvanim, to su krastavci. Znaš, u prisustvu psihičke energije krastavac oslobađa malo više kiselnika. Dobro, ovo za krastava stvarno jeste. Evo, tad osjećam kako u prisustvu moje psihičke energije oslobađa više kiselnika. I još plus, molim, šta kažeš? Ne može. Kaže, ne može više ovome da prisustvuje. I još kaže, previše. Previše je čak i za krastavac. Pa dobro, razumem te, ali smešno je. A smeh, ne zaboravimo. Tu sam da pevam, da vas veselim. Radost i sreću s vama da delim. Jutro mi sunce javlja. Smeh je izvor zdravlja. Jeste, smeh je izvor zdravlja i u ovom trenutku izvor neprijatnosti. Možda čak i straha za Atu Šapića i sve nas. Ali pre svega, zdravlja! Ali pajac nikada nije samo komičan. Pajac je često i tragikomičan, što nas dovodi do narodnih vrednosti doktora Nestorovića, kojima ne znaš da li da se smeješ ili da plačeš. Ne mogu da verujem da narod koji je preživao sankcije, bombardovanje, svakojako maltretiranje, će se uplašiti najsmešnijeg virusa u istoriji čovečanstva koji na Facebooku postoji. Evo, znam, pričam, pre neki dan sam razgovarao s mojom ženom, kažem, voleli bi ovi što me mrze da dobijem ja neku od ti bolesti, ove, recimo sad ovaj korona, pa da umrem da ih demantujem. Kažem, za žene, znači definitivno estrogeni štite žene, žene imaju jako blage oblike, praktično ne umiru od virusa, tako, ovoga novoga. Prema tome što se žena tiče, vi slobodno shopping. U Italiju čujem da će sada bude veliki popusti, će tamo da budu, pošto niko živi neće dođe, ili tako, u Italiju. Šteta što doktor Nestorović pre nego što je ovo izjavio nije kroz neki portal otputovao u budućnost i video da je od pandemije koronavirusa prema podacima Svetske zdravstvene organizacije umrlo oko 15 miliona ljudi. I muškaraca i žena. U stvari ljudi? Pa možda on baš jeste otputovao kroz vreme. Video sebe u budućnosti kako prelazi cenzus i ulazi u skupštinu i shvatio da su upravo svi ovi džinovi, patuljci, zmajevi, krastavci, vremenski portali, plavoki vanzemaljci i najsmješniji virusi, najbolji put do biračkog srca. Jedno je sigurno, bit će zabavno. Nasmejte se i vi, jer lupetanje ne sme da stane. Smeh nam lep život pravi, smejte se, ho ho, bit ćete zdravi. I konačno, u neko gluvo doba noći i predstavnici koalicije Srbija protiv nasilja obratili su se naciji. Onom delu nacije koji još uvek nije zaspao.